Bački Monoštor. Selo na sedam Dunava, kako meštani vole da kažu, smešteno je na severozapadu Bačke, ali je jak i složan duh zajednice omogućio da se za ovo mestašce čuje mnogo dalje od tog dela naše zemlje. Dunav je oblikovao način života tamošnjih žitelja, a oni mu vraćaju time što svi rade kao jedan. Naše područje je oduvek bilo interesantno iz razloga što je obilovalo prirodnim lepotama i bogatstvima. Ove godine u junu mesecu zvanično je i proglašen UNESCO rezervat Bačko Podunavlje, čiji je značajan deo upravo Gornje Podunavlje kao specijalni rezervat prirode. Za Monoštorce je karakteristično da oni oduvek žive u nekom skladu i harmoniji sa svojim okruženjem i dan danas koriste prirodne materijale. Jako su vezani za svoje okruženje i valjda je ta neka ljubav Monoštoraca prema svom okruženju, prema svome selu, u stvari nešto što je i pokrenulo celu priču turizma kod nas. Prirodna bogatstva učinila su interesantnim turistima ovo malo bačko selo, pa bi bio red da kada dođu najpre vreme provedu pod otvorenim nebom. Gosti koji dođu u Bački Monoštor moraju da idu u šumu, da se prošetaju ili da se provoze biciklima, pošto imamo bicikle koje nudimo isto gostima, koje mogu da koriste. Mogu da se voze čamce, mogu da se voze brodićem. Pošto imamo reku Dunav, imamo veliki Bački kanal, imamo kanal Dunav-Tisa-Dunav i imamo još brojne rukavce Dunava. Tako da zaista može da se bira gde će čovek da se malo rekreira i uživa. A u samom selu druge aktivnosti. Monoštorci se i dalje bave izradom unikatnih rukotvorina, klompi, tašni i prostirki od rogoza, pa čak i drvenih čamaca. I sve to sa ponosom predstavljaju gostima. A odskočnu dasku načinili su otvaranjem etno kuće. Vlasnica jedne od njih je naša naredna sagovornica. Ova priča je krenula još pre 10 godina kada sam dobila veliku ideju da nešto autentično sačuvam u našem Bačkom Monoštoru. Ali imala sam na moju sreću ovu porodičnu kuću koju su moji negovali 35 godina. I ja sam onda pre 9 godina počela da renoviram izvorno. Znači sačuvala sam tršani krov, zemljani zidove i zemljani pod. Znači sve je ovoj kući autentično. Kuća Eržikine porodice stara je dva veka. Nekada su sve u selu izgledale baš ovako. A onda je ključni deo, krov, počeo da se menja. Meštani su umesto trske masovno stavljali crep i tako je, nažalost, i ostalo. Zato je kuća naše domaćice pravi unikat. A duh starih vremena bez dileme sačuvan je i u unutrašnjosti ovog doma. Prvo kad dođe gost, jer mi pričam lepo o ovoj kućici, kako se živelo, koje su se stvari upotrebljavale i koliko su stare te stvari. Znači imam ovde u prinjoj sobi jako lepi stvari, čak starih, više od 100 godina. Imamo jedan krevet i klupu okretuš 1867. godine. Imamo sanduke, znači to su, tu sam sila sprema, devojačka i momačka, na paulskim kolima do mesta, do kućice gde treba da žive. Taj par i onda imamo star iz 1906. godine, tako da jako star i drugi sanduk 1927. godine. To je jako lepo vidjeti sa originalnom bojom i originalnim šarama koji se nalaze na tim sanducima. To je najčešće obliku tulipana. Tako su i kreveti lepo opremljeni. Ujedno je slamarica, znači tome se spava i dan danas može da se prespava na tome ko želi. I na drugom je krevet upunjenje od ljilja, znači one ljuštike od kukuruza i na tome se može prespavati, a pokrivač je dunja, odnosno duše, jorgan punjen perjem od naših gusa koje je svako domaćinstvo pre 100 godina imalo u ovom mestu. Nastojanje naše domaćice nisu prošlo neprimećeno. Sve veći broj gostiju dolazi u njenu kuću i tu ih srdačna Eržika dočekuje i sa bogatom gastronomskom ponudom. Prvo dobiju domaći sokić od sove ili višnje, znači onda koji ja ovde pravim u domaćinstvu, po ukusima našima koji smo mi naučili, naših mama i baka i koji su nam vedno to prenosili i mi danas prenosimo našoj deci i pravim domaće likere od višnje, od orahovac, višnjevac. Također imamo dobar izbor jela, znači od riblje paprikaša sa domaćim rizancima koji se danas priprema, pileći paprikaš sa domaćim rizancima isto, pa onda imamo paprikaš od divljači, specijalitet kuvan u kotlu, pa dobar juneći paprikaš, domaćim trgavcima, ratnolusne salate i onaj nedeljni ručak, veliki bački ručak, malo manji. Sve zavisi, što god želi, mi se to trudimo da to njima i ponudimo i da pružimo da zadovoljimo svake njihove potrebe. Vrata malog Bodroga uvek su otvorena i gospođa Eržika prilagođava se zahtevima gostiju. Organizuju se ručkovi, večere, proslave, izleti, tu su i smeštajni kapaciteti, pa svako neka odabere šta mu je srcu draže.
A za sve one koji bi da šire upoznaju Bački Monoštor, tu je manifestacija Bodrog Fest, koja se već 12 godina organizuje drugog vikenda avgusta i privuče preko 10.000 ljudi u ovo mestašce, promovišući ovdašnje običaje i kulturu. Pa kako nam rekoše monoštorci, dobrodošli!